Nema više obilaženja različitih kancelarija, različitih šaltera, one stalne naše muke, fali ti jedan papir. Ovoga puta to gradska uprava radi za vas, ne ovoga puta, nego od danas i u buduće. I ono što jeste moto Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, a to je da uprava radi za vas i da ćemo u Srbiji upravu praviti isključivo po meri svih nas, što znači da osim ove tehničkih preduslova, kao što je jedinstveno upravno mesto, vrlo je važno da smo edukovali zaposlene koji su radili ranije u ovim službama, da su sada sposobni da građane koji dođu na ovo jedinstveno upravno mesto upoznaju sa načinom kako da reše svoj problem. I zato, pored ovih preduslova, ja apelujem i na zaposlene u lokalnim samoupravama, konkretno ovde u Pirotu, i na celokupnu lokalnu samoupravu na čelu sa predsednikom Vladanom Vasićem, da budete otvoreni prema građanima, da zaista budete efikasan, modern, brz i praktičan servis za građane. Ova uprava po meri svih nas, što možete pročitati svuda u krug, nije samo natpis na zidu, to smo mi. Ali svi mi, država, odnosno lokalna samouprava, smo zapravo mi građani Srbije. Danas je gospođa iza ovog šaltera, ali ona će se sutra naći kao korisnik negde na nekom drugom mestu, bilo koje od usluge koje se ovde koristi. Ne zaboravite da promena načina ponašanja, načina razmišljanja je na svakome od nas. I nema te političke stranke i tog političara koji će napraviti u državi bolje ukoliko svako od nas ne bude želao da se menja na bolje, na modernije, efikasnije i praktičnije. Važno je da vi u Pirotu među sobom razgovarate o tome šta je to što jedinstveno upravno mesto može da nam pruži, pre svega da zaposleni u jedinstvenom upravnom mestu promovišu ono što je svrha ovog mesta, naravno na čelu sa predsednikom opštine, predsednikom Pirota. Hoću da vam kažem da je vrlo važno da nam mediji pomognu u ovoj priči i da sve ono što je država uložila, 5,2 miliona dinara, u formiranje jedinstvenog upravnog mesta, važno je da nam mediji pomognu da objasne šta je svrha ovog mesta i da građani onog trena kada pređu prag jedinstvenog upravnog mesta, da ga neko od ovih ljudi sačeka, upozna sa procedurom. Ovde se nalazi jedan odličan elektronski pult gde ćete zapravo na ekranu odabrati koja je to usluga koja je vama potrebna i otići na šalter, dobit ćete broj gde, na kom šalteru se rešava vaš problem. Ali ono što je za mene još važnije u ovoj fazi, dok svi, ali baš svi, od najstarijeg do najmlađeg u Srbiji, se elektronski i informatički ne opismenimo koliko je potrebno, to je ona topla ljudska reč. I to svi ovi dragi ljudi ovde, za ovih nekoliko minuta kakav su utisak ostavili, treba da pomognu. Da za one koji još uvijek ne mogu preko ekrana ili se nisu sretali sa njim do sada, da mu pokažu koji je šalter za njega. E, to je ona promjena načina razmišljanja i tu je uprava ta koja radi za sve vas.